Što se tiče energenta, ugovorena je dovoljna količina, obezbeđena su sredstva, vidimo da dinamika teče uobičajeno, dinamika isporuke i ja stvarno što se tiče energenta ne očekujem problema. Čuli smo najave, da kažem, nadležnih Srbija gasa da neće biti poskupljenje gasa do kraja ove godine. Pratit ćemo to i mislim da će ova grejna sezona u tom nekom tehničkom smislu biti odlična. Što se tiče povećanja cena grejanja, ako svi parametri ostane ovakvi do kraja godine, sigurno neće biti povećanja. Ako se desi neka nestabilnost na tržištu energenata, mi ćemo reagovati, tu je osnivač, uglavnom za sada nema najave za povećanje cene energenata, oni su na nivou prošle sezone, pa ćemo pratiti situaciju i tako ćemo se mi iz gradske toplane ponašati.